Želim prvo da vam čestitam i jednom i drugom za veliku borbenost, za dostojanstvenu igru. Želili ste i jedni drugi da se nadmećete, što je bilo dobro sad tu, što je bilo više tenzije u publici nego na terenu, to je već navijačka strast. Inače, ovih 90 minuta protekli su, ja bih ipak rekao, jeste borbenoj, ali fair i korektnoj igri. Igrači se međusobno poštovali i sve priče pre početka ove utakmice pale su u vodu. Jedni su nezadovoljni suđenjem, drugi nisu, ali evo da krenemo od domaćina, može, od gosta. Vojene, želeli ste bodove, što je sportski, što je u svakom slučaju značajno. Jedinstvo je startovalo bolje od Tarnasko Rajića, možda i u tome bio vaš optimizam. Čestitao bih svom kolegi na pobedu i na pobedi i njegovim igračima. Ja bih rekao da je ovo bio pravi derbi. Znači, bilo je borbeno, najbitnije u svemu tome što je, su igrači bili fair jedni prema drugim. Jeste tu bilo neki grubi startova, ali naravno ovo je, bio, je derbi, ovo bio derbi. I, to je najbitnije u celoj priči. Nama ostaje da se okrećemo sledeće utakmice, spremamo sledeće utakmice. Danas mi radit ću, želim sreću u naravno takođe utakmice. Da. Ono što je značajno, to je da jedni i drugi nadalje igrate dobro, jer pirotskom futbolu, futbolu u regionu su potrebna ova dva rivala. Tako je. Generalno je ovo dobro da imamo dva za naše, da evo danas smo pokazali da jedni i drugi znamo da igramo futbol. To što se nalazimo tu gde se nalazimo mi, odnosno oni, ja mislim da i jedni i drugi zaslužujemo i bolji plasman od ovo. Sve čestite. Nadamo se da ćemo to i ostvariti u kraju. Hvala vam puno. Milone, ok, sve čestitke za borbenost, za ogromnu želju koju ste imali. Sve priče prave utakmice pale su u vodu onog trenutka kad je meč počeo i jedni i drugi želeli ste da se borite. Kad bi se vaši momci borili na svim utakmicama kako se danas borili, verujem da bi plasman bio kao prošle sezone, ali dobro, ima tek da se igra. Ja prvo da čestitam mojim igračima na pobedi, na odličnom zalaganju, na htenju i mislim da smo možda igrali i slabije nego ranijih utakmica zadnju, ali smo pobedili. Čestitao bih igračima ove ekipe na fair, korektnoj borbi i sportskoj. Možda smo u drugom poluvremenu kod 2-3 šuta imali sreće, pogađali su prečku, ali to je fudbal. Možda su zaslužili, mi kažem koliko smo mi na ranijim utakmicama promašivali, pogađali prečke i stative, to je fudbal, sve se vraća. Važno da niko nije povređen, važno da su igrači otišli bez... Čestitali su jedni drugima, tako, što je jako bitno. Ja to i želim i to sam rekao mojim igračima, respekt za protivničku ekipu, mi smo svi drugari. I jedna i druga ekipa danas igraš u FK Tarnasko Rajić, sutra igraš u Jedinstvu. Tako da oni ne treba da ulaze u to, publika ko publika, svako navija za svoje, malo nisu realni ni navijači Tarnaska Rajića, ni navijači Jedinstva, mi treba da se izdignemo iznad njih i da sve što se dešava na terenu, potrudimo se da bude to na najboljem i najvišem nivou. Još jednom, nismo igrali i nismo iskoristili njihov prostor u drugom poluvremenu, gde smo imali 5-6 kontranapada. Nismo ih realizovali, nismo ih kroz tačan pas nismo došli do toga. Bilo je prostora, da li zbog velikog pritiska koji posle tri pretrpljena poraza ovde u Pirotu, da li je bilo straha kod mojih igrača, bilo i kod mene, moram da kažem, da se nešto ne desi, ne planirano. Međutim, zasluženo smo pobedili. Igrali smo u prvom poluvremenu bolje, u drugom je jedan, dva šuta ovde zbog naših grešaka, ali sve u svemu kad se pogleda, mislim da je zaslužena pobjeda. Još jednom čestitke i treneru Jedinstva i upravi i Tarnaska Rajića na dobro organizovanom derbiju i mi igrači jednog i drugog tima da se spremamo i da se borimo kao što smo se danas borili, da se borimo na svim utakmicama i jednog i drugog tima. Derbi bez jednog incidenta, derbi koji je potreban pirotskom fudbalu. Jeste. I ja se slažem, i Jedinstvo i Tarnasko Rajić su klubovi koji treba da budu zonaši i da drže, naravno priključe se još neki klub od sada sledeće godine,
ali mi treba da budemo osnov iz našeg kluba. Bilo je danas, moram da pomenem, bilo je danas i u našoj i u njihovoj ekipi mnogo mladih igrača, koji je 18-19 godina, koji su budućnost pirotskog fudbala. Ja se nadam da su imali šta da vide u prvim u sastavima i u Jedinstvu i u Tenasko Rajiću. Bilo je, znači, mladih igrača od kojih je budućnost i perspektiva pirotskog fudbala. Sve čestitke za derbi. Hvala.